Pozdrav, drage moje device. Danas radimo još jedno kolektivno generalno čitanje za vas i to na temu zemljane energije. Dakle, novac, posao, napredovanje, uspeh, karijera, sve to što je vezano sa zemljanom energijom. Kao što znate, uzmite samo ono što rezonuje, ono što ne rezonuje, odložite i pratite svoju intuiciju. Mi ćemo danas gledati za period avgusta meseca, u koji smo onako već zakoračili. Ali svakako ne zaboravite da je vrijeme fluidno i da ovo čitanje može rezonovati sa vama u bilo kom trenutku kada budete privučeni ovim video snimkom. To je važno da zapamtite upravo zbog toga što je vrijeme fluidno. Jel' tako? Ok. Dragi moji, danas radimo ovo čitanje, imamo generalne energije, glavne tri energije i imat ćemo klarifikaciju kao što znate. Svakako ukoliko ovdje ne bude neka poruka za vas, pošto je ovo generalno čitanje i neće rezonovati sa svakim u vašem znaku, vi pogledajte za svoj podznak, za mjesec, Veneru i Marsa u kom su znaku, pa eto možete vidjeti video snimak za taj znak, možda baš tamo čeka neka poruka da je vi čujete. I ukoliko špionirate, naravno za svog partnera, da znate da uloge mogu biti zamijenjene, ali ne mora da znači. Vi ćete već posložiti ove energije jer mi čitamo isključivo energije, aspekte i prilike. E pa, dragi moji, da mi krenemo. Što se tiče polja financija, za vas imamo sljedeću postavku. Dakle, obešeni, 6 štapova i 3 štapa. Vrlo interesantno. Obešeni, pa dragi moji, vi ćete morati da date neku žrtvu. E sada, da li je to žrtva vremena, žrtva novca, ljubavi, posvećenosti u vezi nekog projekta, u vezi nekog napredovanja? Vi najbolje znate šta ta žrtva predstavlja za vas, ali isto tako, jako je važno da promenite perspektivu, odnosno ugao gledanja na situaciju u kojoj se trenutno nalazite. Kako to može da vam pomogne? Pa može da vam pomogne na više načina. Samim sagledavanjem nečega što niste gledali istim očima može da promeni vaše odluke, može da promeni vašu perspektivu generalno na nešto za što ste možda mislili da je nemoguće ili za nešto što ste mislili da je teško, a u stvari možda iziskuje samo neki dodatni napor. Sada opet kažem, sve zavisi šta je to za vas. Ali svakako vi ćete znati u vašoj situaciji. Idemo dalje. Šestica štapova. Ovo je sjajna vatrena energija. Ovo je energija, dragi moji, vatre. Imate posla sa nekim u vatrenom znaku ili taj neko ima planete u vatrenom znaku ili možda je podznak. Strelac, ovan, lav, možda, da. Ovdje imate lovorike. Imate ovdje lovorike. E sada, moguće da je ovo neka osoba koja vama donosi uspeh ili neka situacija koja vam donosi uspeh, ali vi ste ovdje dobitni. Vi ovdje imate cilj. To je ono što je najvažnije i moguće je da dosta, dosta ljudi oko vas ima neka oprečna mišljenja ili ima bilo kakva mišljenja, kako se to dešava obično. Ali ono što je važno jeste da ste vi nekako iznad toga. Vi imate pogled odozgo. Vi shvatate širu sliku. Tako da, za vas jako, jako dobra energija. Kao što vidite ovu figuru, ona je na konju. I to za neke od vas može značiti da se vaša finansijska situacija popravlja. Dalje, ovdje imamo 3 štapa. Opet imamo vatrenu energiju. Ovdje je neka stagnacija u pitanju. Nešto se vi premišljate. Da li da idete, da li da ostanete. Možda se ovdje čak i radi o vašem poslu, zaposlenju. Ali bilo kako bilo, ovdje je neka vrsta stagnacije i kontempliranja. Ali naravno vidjet ćemo to u klarifikaciji na što se ovdje konkretno sve to odnosi. A sada da se bacimo na klarifikacije. Dakle, ovdje imamo 4 mača koje klarifikuju obešenog.
Moguće da imate i posla sa devicom ili sami imate neku planetu u devici. Ali ovdje je poruka za vas da se okrenete sebi. Da biste mogli uopšte da promenite perspektivu, vi morate da se umirite, da date sebi vremena, da sagledate sve oko vas, da pogledate kako ste ranije reagovali u nekoj situaciji, gdje želite sada da budete i da na taj način sebi date onako malo oduška, malo da napunite baterije i onda da krenete u taj duboki rad na sebi i sve to što iziskuje, kao što smo rekli na početku, žrtvu. Pa ma kakva ta žrtva bila, opet kažem, da li je to vrijeme, novac, ljubav, posvećenost, možda neki od vas, ajde kada pričamo o ovim stvarima vezanim za posao, možda neki od vas žrtvuju svoje vrijeme sa porodicom, možda pretendujete da idete na posao negdje koji je pa možda vezan i van granica zemlje u kojoj se nalazite. Tako da sve zavisi, ali svakako četiri mača, vazdušna energija i ovdje obešeni, definitivno poruka da zastanete i da dobro razmislite kako ćete nastaviti dalje. E sada imamo 10 mačeva koji klarifikuju šesticu štapova. Dragi moji, mnogi od vas su bili u jako, jako izazovnim situacijama, jako, možda čak za neke od vas i bolnim situacijama, ali ono što ovdje vidimo je dobro. Dakle, vi ovdje isplivavate iz svega toga, dragi moji. Isplivavate i to na jedan način da onako, pa vi ovdje odnosite pobjedu, znate. Vi ovdje odnosite pobjedu i to može biti pobjeda da ste vi nekako nadrasli sve te situacije, da ste nadrasli sve te izazove i da ste na neki način uspeli u svojim težnjama. Iako je ovdje bilo dosta, dosta borbe, dosta povređivanja, dosta onako teških situacija za vas, vi ste izvukli najbolje od toga i eto vas na konju s ovim skipterom u ruci i ovdje imate, prosto vi držite vašu svetlost. Vi niste dozvolili da se vaša svetlost ugasi. Ne. I ne treba. Vi držite svoju svetlost i vi nastavljate pravo. A gdje? To ćemo sada da vidimo. Imamo ovdje tri štapa koja klarifikuje 8 kupova. E pa, dragi moji, neki od vas se odlučuju za neke nove horizonte. Neki od vas ostavljaju nešto možda i što su gradili godinama i ulagali i idu ka nekim novim vidicima, novim prilikama. Prosto nekako svi vi koji ste bili u tom jednom osjećanju trpljenja ili prosto ste se osjećali sputano, u mjesecu avgustu, u ovom narednom periodu, mnogi od vas će se okrenuti novim horizontima, skupit će snagu, ostavit će sve ono iza sebe i poneće samo ono što vam koristi. Iz tog razloga ovdje imamo tu neku vrstu stagnacije, imamo čekanje, ali ovo čekanje i nije toliko loše, zato što, dragi moji, vi čekate priliku, vi ste spremni da odete možda, eto ako pričamo o poslu, možda još uvijek niste dali otkaz, ali ste spremni da odete. U smislu, ne postoji ništa materijalno, emocionalno što vas vezuje za tu poziciju, vi prosto znate da vredite više, znate da na mjestu na kome se nalazite prosto možda nema dovoljno prostora ili to nije okruženje za vas, ali vi znate da će neko cijeniti vašu ekspertizu. Vi znate da će neko cijeniti vaš rad, vašu posvećenost. E sada, samo je pitanje da sačekate tu dobru priliku. Međutim, bolje od čekanja prilike jeste stvaranje prilike. Tako da, iskoristite svoje komunikacione sposobnosti, tražite poslove ukoliko imate prijatelje ili kolege koji su pronašli posao negdje, imate neke konekcije, imate neke veze. Zašto da ne? Neko može da vas preporuči ukoliko je to pozicija za vas, ukoliko budete dobar fit, pa zašto da ne.
Tako da vi ovde čekate nešto veće, vi čekate nešto bolje ovde. Ja bih rekla da je to ovaj brod koji dolazi i on je onako, ja mislim da ste vi shvatili da možete više materijalno da dobijete, da zavređujete više i vi idete ka tome. I vi se nećete smiriti dok to ne budete dobili, što je skroz u redu. Samo budite, motivacija, uvek sjajna stvar, samo budite kosmički ispravni, dobro sve prečešljajte, dobro sve ugovore pročitajte. I eto, prilika ovde stoji. Dakle, odlazak iz jedne situacije, čekanje ove prilike, koja prosto samo čeka da se onako kockice sklope. Možda vi trenutno niste spremni za tako nešto, pa eto, iz tog razloga se nije ukazala, ali ja bih rekla da mnogi od vas ovde vide neku, nazire se onako prilika, evo, jedra se pokreću, vidi se nešto na horizontu. Eto, dragi moji, ja se nadam da se ovo vama dopalo. Ukoliko jeste, lajkujte, šerujte, subscribeujte se na Zelda Tarot kanal. Pogotovo ukoliko se niste pretplatili, meni bi zaista značilo. I naravno, kada kliknete na subscribe dugmence, da znate da dobijate notifikacije za sve nove video snimke koje izbacujem. Tako da eto, jako interesantno, svakako ne zaboravite da pogledate i sledeći video koji će biti na temu šta to dolazi, a vi ne vidite. Tako da eto, pripremite se svašta nešto. Lepo, naravno. Budite mi kosmički ispravni, puno, puno sreće vam želi vaša Zelda.